Bueno. Girazo está. Sánchez, que es duro. Dobla. Sánchez, no. Sánchez. Ne znam, ali obično stavim nešto veoma vredno ove neradioaktivne kutije, kako kažem. Pošto i sama znaš da bacim iz otvore. Da. Ti znaš da je otvori? Znaš? Koji djel? Živjela se. Da, da. Idem ja sam ja. Ne beži. Živje. Tako da mi njega dovoljče. Iz neke kuće zapuštene. Ali je li? Živje. Vidite li šta ćete s njim, idem ja da raspakam. Gdje da ga stavim? Stavite malo nas, da. Jel treba pomoć? Ne. Kako li se zove? Kako je treba? Šta ima za evo? Šta pitaš? Ko da ne znaš? Evo, pitam ja tebe, šta jedeš poslednjih 9 godina za svaki oblik? Pa mahovina i lijeva koju gajimo. Pa šta pitaš? Gotovo. Danas sam napravila malo drugačije nego obično. Dodala sam onu vodu što uskim danas se izvora. Što za vodu kad je onako nemamo dovoljno ni za piće? Da je popit ćemo ovo kao čaj. Pretjerali smo više sa tim čajem. I da je svaki dan kao neki ludak tamo traži čistu vodu po izvorima, po kafe, da bi pio ovaj tvoj čaj kao što ti želeš. Neće da pijem takav čaj. Što ne praviš neko da trenem makovine, znaš koliko je malo. A i znaš koliko je lepa. Ako ne može ni to, pit ćemo običnu vodu. Ali crvena mahovina je za posebne prilike. Koje posebne prilike? Vidiš ti u koje vremeno mi živimo. Nikad više neće biti posebne prilike. Zobavih je sve više i svaki dan strepim da će me ubiti. Ako neće oni, onda će ostali preživati. Dobro, ako vam se ne sviđa, pa vi spremajte sam. I otkud znate da će ovo biti zauvek? Ja rekao da će ovako biti zauvek. Vi, i da niste tako mislite, šta ako radijacija spadne, šta onda? I ti, ko te tera svaki dan da odeš? Mene nijednom niste pitali, a odbili ste kad sam se nudila, tako je. Dobro, ići ćeš ko budem našli kak našli za tebe, on ti radijacija što spremi malom dovoljno. Ne u čome poenta. Dosta više, hajde da jedem. Thank you.
Neka, ja ću. Stavio ću na mikrofon tvoje lika. Što? Sam tuđilo sve što budeš rekao. Uh-huh.